Draga deco, mnogi od vas mene znaju, a za sve one koji me ne znaju, moje ime je Violeta Ilić i ja sam bibliotekar i radim u biblioteci Nikola Sikimić Maksim u Kučevu. Mi smo ove godine odlučili da vam za novu godinu priredimo nešto predivno, a to je ono što vi najviše volite, a to su bajke. Bilo je dosta teško odabrati, ali evo, za vas ja sam odabrala 3 priče i nadam se da će vam se dopasti. Prva od njih je Lav i miš. Nekada davno bio jedan veliki lav. Živeo je u mračnoj jazbini u sred džungle. Kada se lav ne bi dovoljno naspavao, bio je strašno džangrizav. Jednoga dana, dok je lav kao i obično ležao i spavao, doseti se jedan mišić da preseče kući prečicom pravo kroz lavlju jazbinu. Toliko glasno hrče, pomisli mišić, neće me čuti. Ali, dok je jurcao kraj lava, slučajno mu pretrča preko šape. "Kako se usuđuješ da me budiš?" riknu lav ljutito i zgrabi miša. "Poješću te za večeru." "Molim te, nemoj," kukao je miš. "Nisam hteo da te probudim. Suviše sam mali da bih bio dobra večera nekom tako moćnom kao što si ti. Pusti me i obećavam ti da ću ti jednog dana biti od koristi." Lav se od srca nasmeja. "Ti si previše mali da bi pomogao nekom velikom kao što sam ja," reče prezrivo, ali otvori šapu. "Idi kući, mišiću." Miš iznenađeno pogleda lava. "Dobro si me nasmejao, pa ću te pustiti," objasni lav. "Ali požuri da se ne predomislim." "Hvala ti," pisnu miš zahvalno i otrča kući. Posle nekoliko dana, lav je lovio u džungli, pa se na nesreću upetljao u lovčevu mrežu. Bio je toliko besan da je iz sveg glasa zaurlao. Lav je sigurno u nevolji, cijuknu miš i požuri džunglom. "Ja ću te izvući," viknu miš kad je našao lava, pa vredno poče da glođe mrežu. Povelika rupa ubrzo se ukaza u mreži i lav se nekako iskobelja na slobodu. "Hvala ti," reče skrušeno. "Pogrešio sam što sam ti se smejao. Danas si mi spasao život." Miš se osmehnuo. "Onomad si bio ljubazan i pustio si me," cijuknu. "Bio je red na mene da ti pomognem." I od tad pa nadalje ogromni, moćni lav i malecki, moćni miš bili su najbolji prijatelji. Druga priča koju sam izabrala zove se Najmanje carstvo. Frederik je živeo u kraljevskoj palati, baš kao i svi kraljičini vitezovi. Svakoga dana on je učestvovao u paradama i posmatrao sve viteške borbe. Svake noći je sanjao da baš on bude jedan od kraljičinih vitezova. "Znam da bih mogao da budem dobar vitez," govorio je. Ali Frederik nije bio vitez. On je bio sluga. I niko nikad nije čuo da je jedan sluga, dečak, postao vitez. Jednoga dana Frederik je isprobavao viteški šlem kada je kraljica ušla sa svim svojim vitezovima. "Ključ kraljevstva je izgubljen,"
reče ona. Bez njega ništa neće funkcionisati kako treba. Mora biti pronađen. Ja ću pronaći ključ, reče Frederik, nervozno izvirujući. Drugi vitezovi nisu znali ko je on. Ti si previše mali da bi bio pravi vitez, rekli su mu, smejući se. Ali kraljica je klimnula glavom Frederiku. Možeš pomoći mojim vitezovima u potrazi za ključem. Ako ga nađeš, postavit ću te za viteza. Vitezovi su otpočeli potragu. Puzali su kroz livade i peli se po drveću, tražiše po žbunju i roniše po jezerima, ali nijedan od njih nije mogao da nađe ključ. Na kraju dana, umorni i mrzovoljni, odjahali su nazad u palatu. Vaš ključ je zauvek izgubljen, rekoše vitezovi kraljici. Gluposti, začuo se glas. Frederik je zakoračio i držao u ruci blistavi ključ. Ispao je kroz rupu na podu zamka, reče on. Ponekad je dobro biti mali. Spasao si celu stvar, viknula je kraljica. Hvala ti. Održat ću svoje obećanje. Osmehujući se, kraljica je podigla svoj zlatni mač i dodirnula oba Frederikova ramena. Ustanite, ser Frederiče, reče. Svi su se veselili. Od tada naučili su da čak i mali sluga može postati herojski vitez. I evo i treće pričice za danas. Nadam se da su vam se i ove dopale. Zove se Snežana i Ružica. Na vrhu zavejane planine živele su dve srećne devojčice. Jedna se zvala Snežana, a druga Ružica. Jedne noći začule su kucanje na vratima. Kada su otvorile, ugledale su belog medveda koji se tresao od zime. Snežana se uplašila, ali se Ružica sažalila na njega i pustila ga da uđe. Dolazim sa severnog pola. Izgleda da sam se izgubio, objasnio je medved. Sestre su mu pružile utočište i svi su zajedno proveli zimu u igri. Na kraju su postali dobri prijatelji. Jednoga dana, lutajući šumom, Snežana je naišla na patuljka pecaroša kojeg je riba ščepala za bradu. U želji da mu pomogne, odsekla mu je jedan pramen i oslobodila ga. Ali patuljak se tako razljutio zbog odsečene brade da je Snežana morala pobeći glavom bez obzira. Nekoliko dana kasnije Ružica je bežala koliko je noge nose. Ona nije znala ništa o starom patuljku s dugačkom bradom, pa je kad je videla da mu se brada zakačila za deblo, odsekla vrh brade kako bi mu pomogla. Razjareni patuljak počeo je da viče i da je grdi. Zla devojčice, dođi da ti počupam kosu. Samo derištu poput tebe bi palo na pamet da mi odseče bradu. Dok su brale pečurke za gulaš, sestre su iza ogromnog kamena pronašle veliki kovčeg pun zlata. Baš tada se pojavio ljutiti patuljak s toljagom u ruci i povikao: budalasta deco, kradljivice, to ste tražile, zar ne? Gubite se odavde, gubite se, inače ćete mi platiti. Patuljak je počeo da ih juri,
a u tom trenutku pojavio se beli medved i zapretio mu. Patuljak je pao ničice i molio za milost, a onda je pobegao. Medved je zapravo bio princ kojeg je zli patuljak začarao i ukrao mu zlato. Svo troje su živeli srećno do kraja života na Snežnoj planini. Eto, draga deco, ja se iskreno nadam da se moj današnji izbor vama dopao i želim vam srećnu Novu godinu.